kraja išao, sad idem do kraja. Rasta moj, hvala vam svima što ste tu. Sema, volim te. Meni je 28 godina, ja nisam balavac. Ja nisam balavac, ljudi. Kunem se dragim Bogom, sve sam joj dao. Evo ovako sam je držao. Otiću njenoj majici, njenoj porodici, čistog obraza. Poštovanje, kako ste? Ja sam taj i taj koji je s vašom kćerkom bio godinu dana. Njena majka koja me zavolila. Nismo se ni upoznali. Ali vidjela u meni da sam fin, ispravan dečko. Da sam fin, da normalan momak. Možda sad gleda i njena majka. Gospođo, ja hoću da se upoznam s vama i doću vam. Upoznaću se, znam gdje ste. Nek me čeka 1000 ljudi da me prebiju. Nek me ne znam ti šta čeka. Nek mi zabranu lupi, nek kaznu plaćam. Ali ja ću doći. Gospođo, pružit vama ruku i reći da pripazite na svoju kćerku. Ja možda nemam to pravo, ali ja sam čovjek, ja ću to reći. Klip ću izbaciti sutra ili preko sutra. Vidjet ćete sve kako je krenuo, kako se dešavalo. Bio sam skeptičan. Ovaj momak što me nazvao, dvojica momaka, što su me nazvali i što su mi rekli, no nije tako i tako, kad me presjeklo, ja odmah govorim, i njima sam čak lago, evo tu su na lajvu, lazy brate, volim te, ljubav brate. I na lajvu sam, bake moje, voli vas, sve vas voli, majke mi moje, imam sabura, imam brate sabura, imam strpljenja brate. I na lajvu sam, bake moje, voli vas, sve vas voli, majke mi moje, imam sabura, imam brate sabura, imam strpljenja brate. Goldenito, svi ste tu, ljubi vas brate. Ja, niste pička ako plaćete, vjerujte mi, niste pička. Niste pičke da izvinete kad pokažete svoje emocije, kad pokažete toj osobi koju volite, znači sve, nije, kod mene ništa nije moglo falt. Ništa, imperija moja, ljubi vas sve, majkara, ljubi vas sve. I saznaće se, svi će ovo saznat na cijelom Balkanu. Klija moj, ljubi vas sve, brat. Svi ste tu, vidim i moji ljudi i puno javni i ličnosti i sve. Vidjet ćete svi klip. Nek vam ja budem lekcija. Da se učite na mojim greškama. Djevojka koju sam volio i koju i sad volim i dan danas i volčuje možda i za neki godinu dana. Ona mene nije možda prevarila. Ona je mene slagala, budalom napravila. Vidjet ćete sve u klipu. Ja nju nisam ufatio na djelu. Ja nju nisam ufatio na djelu, da vam odmah kažem. Možda sam i mogao, pazi, vidjet ćete u klipu. Možda sam i mogao da je uhvatim na djelu, da sam imao sabora i strpljenja još, da je pratim, da snimam, da pratim i ko zna šta bi bilo. Momak, znam da gledaš, paša moj. Ne skiraj se. Pružio sam ti ruku, ispao sam džentlmen. Vidio sam da se bio malo i prepao. I sve, ali nisi imao razloga, brate. Mislim, pod šokom si bio. Ne skiraj se, burazeru moj. Niću te javno objavit. Ko si, šta si, ni tiša. Ni tebe, ni nju, brate. Sve će biti blurano, ali će sve biti pokazano u videu šta i kako. Sutra idem vanimi u svom da editujem. Znam da...